Predraže, pa gde si čoveče, nemate, ovo sunce žari, žari, neka ni da prestaje, sve živo nam pogore, kažu da će biti, da je ovo dobro, da će do godine biti još i gore, a kako stvari stoje, sve nam je krenulo i sazrelo pre vremena, naravno zbog tolike vrućine rod podbacio, tako da oni što su govorili, takozvani teoretičari zavere, bit će gladi 25. plašim se da će tako nešto i da se desi. No dobro, to smo u svakom slučaju očekivali, ali pored svih tih velikih nepogoda koje su se desile i zadesile našu majku Srbiju, desila nam se jedna radosna vest, naš osvjedočeni prijatelj sa zapada, najčuveniji babojebac na svetu, predsjednik Francuske Macron je došao u posjeti Srbiju. Kako si ti vidio tu posjetu? Ja znam, tebi je to bilo jako zanimljivo, ti si to pratio. Pa nisam baš, ne znam koliko pratio, znaš, bilo mi čak muka to da pratim, jer kad sam čuo da će da dođe, mogao sam unapred da ti kažem šta će da bude, što je bilo, iako nisam mnogo pametan, ali to je vidljivo. Ali ja i ti smo nekad, ovako, kad sedmi ljudi u kafane ili neke razgovore, kad se popije i pa se priča o politici, vrlo često mi Srbi se posvađamo o tome koja je od ovih nacija nama najveći neprijatelj u istoriji, da kažem, koja nam je istorijski. Tu, pazi, tu bi, kad bi se krenulo diskusija, ja imam, na primjer, znam ljude koji bi jako tvrdili, na primjer, da su to Hrvati, e sad, kažem ti, ko bi to ušao u uži izbor, znači, tu bi bili od ovih... Ne, ti hoćeš da nabrojaš. Ne, ja ću ti nabrojem, znači, to ti je, na primjer, Francuska, Engleska, Nemačka od ovih zapadnih sila, da tako kažemo, od ovih naših komšija, znači Hrvati, Mađari, Bugari, mogli bi i Grci, pa ajde i Šiptare tu da dodamo i sada ne širimo dalje, ajde da se sada dogovorimo a ko je među njima najgori. E sada, a konkurencija je oštra, nema šta. Ja lično, mislim sad bi mogo, naravno ja sam čovjek fleksibilan, nisam kod ti, pa bi neko mogo i da me ubedi za nešto drugo, ali ja bi svoj glas, da se glasa, glaso za Francuze. I ja mislim da su nam, gledajući kroz istoriju i ovo dokle smo mi došli, ovo da budemo zadnja rupa u Evropi, najbednija država koja je pola stanovništva otišlo i koja se bori da opstane, ko je sad za to od ovih najzaslužniji? Ja bi na prvo mesto stavio Francuze, a moje je objašnjenje da su u stvari nas, oni koji su bili iza majskog prevrata, oni su doveli kralja Petra I svog miljenika i ortaka na presto, a ovaj je tu stavio kao jugoslovenskog kralja, ili u stvari što bi ti rekao da nije kralj nego regent Aleksandra, to je njihov čovek koji nas je uništio, koji je saranio Srbiju i posle toga stvorio neku državu Jugoslaviju, a nas saranio. E to je, pazi, jako, jako je zaslužna Francuska, čak najzaslužnija. I zato su nam to napravili. Posle, za vreme Prvog svjetskog rata, šta smo imali, koje su to bilo muljačine, znaš bolje i od mene, između dva rata opet bunarili sve vreme, otimali kog su god mogli od ovih rudnika koje im je Aleksandar dao, i sada se ta politika njihova i nastavlja, znači dođi da pljačkaš. I ako mene pitaš, ovo što smo mi kupili tih 6, 5, 8 Rafala za 2,5 milijarde evra, to je čist reket. To je čist reket, to je ono kad ti mangup prodaje ciglu. I onda je tu vrlo jasno dogovoreno, ti kupuješ ove za 2,5 milijarde evra, znači lepa para čak i za Francusku državu, i to ćeš da kupiš kao reket, a za uzvrat mi ćemo da ti dozvolimo da ovu stoku koju si predsjednik gaziš. I radi šta hoćeš, krši taj ustav, kopaj litijume, ti si dovoljno platio što si kupio ove avione. I samo ajde da te pustim da kažeš, ali još nešto da kažem. Na što mi to liči? Ako se ti sećaš, ja sam inače čovjek koji je ovako mozak izvetrio, pa sam mnogo stvari pozaboravljao, ali nekako mi ostade jedna od retkih u sećanju knjiga Branka Ćopića Magareće godine. Znači, ja sam to morali smo da čitamo za lektiru, i tu je Branko Ćopić
te sad kad domatoriš vidiš da je stvarno jedan lep, bio je ovako bogom talentovani pripovedač i lepo je pričao o tim svojim, da kažem, ovaj ranim godinama kad je u osnovnoj nekoj školi bio u, ovaj, u sadašnjoj Republici Srpskoj. I onda on, ako se sećaš, ima tu neki glavni junak u osnovnoj školi, Baja, mislim da se zvao, koji je nasilnik. Kao što bi mi danas rekli buli. Znači, mlati, uzima lovu, uzima hranu i tako dalje. E, kod tog istog on je smislio da imaš preplatu. I ti si neki klinac i on ovaj, ti uzima, ne znam, 2 dinara ili koliko mesečno i onda te ne dira uopšte, vi ste ortaci. I onda ovaj priča da se tu desi, Baja je u sred škole, onako gadan, svi ga zaobilazi i nailazi jedan klinac i kaže, desi Bajo Glavonja, malo si se ugojio. A ovaj kaže, a dobro je, malo jedem više i tako dalje, aj dobro, aj zdravo i ode. Je li je mali na spisku? Mali je na spisku i onda se ovi pitaju ko je Marlje u tefteru. E, to ti je ista stvar sa Vučićem kod Makrona, razumeš? On je platio ovo Makronu, prvo što je, kažem ti, to je čistih 2,5 milijarde od naše love, od, za njih ni za šta. Ni za šta, kaki bre Rafali, koga, kad mi smemo to da upotrebimo i protiv koga, nikad. Znači, to je isti ovaj potpuni, potpuni reket. I sad, pošto je ovaj platio, on može sad kao i onaj klinac da uvati, da maltretira druge, je li ovome lovu platio. E, izvini, ovaj, da mi kažeš svoje potpuno suprotno mišljenje, a u redu je to. Ne, ja se slažem, sve što si rekao gore naznačeno, osim što se tiče neprijateljske države, ako ćemo da gledamo kroz istoriju, znači unazad recimo 2000 godina, najveći neprijatelj i najveće zla su nam naneli Grci. Eto, i oni dan danas nam razaraju državu na jedan posredan način, prvenstveno crkvu, tako da ovo što se toga tiče po meni, ovi apsolutni su šampioni u tom pitanju, su Grci. Ovi ostali, naravno, mi pamtimo ove tragične zlotvore iz Prvog i Drugog svetskog rata, naravno, to su ovaj, u prošlom veku 4 miliona žrtava. Tu što se tiče broja ubijenih na prvom mestu u modernim vremenima možemo da stavimo Hrvate, a onda idu naši prijatelji sa zapada. Sad ima ona čuvena izreka da nema ove Engleza, Holanđani bi bili najgori ljudi na planeti, ne? Tako da sad mrtva trka ove, što se toga tiče. Eto. A... Ali izvini, samo da ne zaboravim, da ti dodam na ovo tvoje Grke, neku moje zapažanje. Ajde, ako idemo sada u skoroj istoriji, znači u zadnjih 30-40 godina, ipak smo sa Grcima imali jednu dobru ovaj deo istorija, to je da su, jesu oni pomagali i simpatisali ovu borbu srpskog naroda u Republici Srpskoj, toga je bilo. Ali je vrlo zanimljivo, znači ja sam živao, pa ti kažem ovo sa terena, iz prve ruke, znači ja sam živao 30 godina u Melbourneu, koji je drugi po veličini grčki grad na svetu, po broju Grka. Znači najveća je Tina, druga po veličini je broj Grka koji tamo ima u ogromnim količinama, ovaj, sa Italijanima najzastupljenija nacija u Melbourneu. I sad je zanimljivo da sam se ja družio sa tim Grcima, jer sam jedno vreme radio u grčkoj kompaniji. Znači gazda Grk, svi ostali Grci, ja mi, eto, po neki, jedno, ajde, jedno 30% su imali i ne Grka koji su radili, pa i ja. I meni je zanimljivo, sad sam se ja družio sa tim Grcima i sa ovim šefom i tako dalje. I vrlo je zanimljivo kad oni među sobom pričaju. Oni nas zovu Slaviks, vrlo zanimljivo. Znači nas, Makedonce, Hrvate, svi su to njima Slaviks. Čak nas ne zovu srpskim imenom, nego Slaviks. Eto da ti kažem tu zanimljivost, ako iz toga možda nešto zaključiš. Pa dobro, znači to je sad jedna šira tema, ajde da ne uzimamo. Da ne idemo tamo. Da ne idemo predaleko, da, ali eto ja sam samo ti si pitao ko je najgori narod, a što se tiče Francuza, apsolutno. Oni ovo izuzimaju vrlo visoko, se kutiraju, to nije sporno i ovo što si ti dam je primjer samo ovo sa Rafalima, ali nemoj da zaboravimo, mi smo njima prodali aerodrom Nikola Tesla. I metro će da prave, pazi, i metro. Tako je, onda oni se tu uvek negde muvaju, tu su, kako se zove, ta frankofilija je nama jednostavno negde tamo u drugoj polovini 19. veka i prvoj polovini 20. kada smo slali ove đake u Francusku,
na školovanje i onda su se oni vraćali kao frankofili i to je prosto, kako da kažem, negde, ajde kažemo normalno, oni su širili svoj uticaj, ali ovaj, to je nešto što nas je kasnije skupo koštalo, tako. Ne, pa, sad, znaš dobro, šta, samo izvini, molim te. Znaš, volim ali, ko što nam vola nas. Tako da, ovo... ja bih samo rekao nešto, da citiram nekog drugog, znači da se ne slažem s njim, a to je profesor Velja Abramović, koga sam slušao pre, sad skoro, na primjer u zadnjih 10 dana, i on je u, tad rekao, pazi, ono ranije i ne pamtim, znači skoro je bilo, i on kaže tamo ovaj, u jednom momentu, pa znate li vi ko je kriv za Jasenovac? Pa onda vikne, znate li ko je kriv za Jasenovac, što smo ga doživjeli? Pa ajde, ko je kriv? I onda kaže da je kriv kralj Aleksandar. I on objašnjava kako je, ovaj, zašto on to smatra, da sad ga ne pričamo o tome. Ali pazi, ja, ako ti spominješ to, pa mi to pričamo već 5-6 godina. Pa jeste, ali pazi, ne, samo ti kažem, ako bi neko rekao, pazi, da nije bilo ovaj Aleksandra, ne bi bilo ni Jasenovca, što je vrlo blisko istini, ali isto onda ideš malo dalje, pa da kažeš da nije bilo Francuza, ne bi bilo ni Jasenovca. Ne možeš to reći, zato što... No dobro, možeš da zamisliš. Ne može. Najznačajniji, ti ho pričaš o 903. godini, Francuzi jesu jedni od učesnika, ali nisu najvažniji. Najvažnije su tu dve, da tako kažem, ekipe, to su Englezi i Rusi. Pa dobro, to sad nisam znao, izvini. Pa, to smo imaš to na našem kanalu, još od 2019. godine pričamo o tome, postoje ozbiljne knjige koje su zabranjene u našoj javnosti, još iz početka 20. veka, koje govore o tim događajima, šta se događalo i tako dalje, otkrivaju mnogo toga, zašto su nas Bugari napali, šta se desilo i tako dalje. Na kraju kraja imaš neke moje emisije, nekim drugim kanalima gde sam pričao o tome. Ali Francuzi jesu bili učesnici, 903. su izveli upravo ali najviše, kako da kažem, najveći doprinos su tu dali Rusi i Englesi. Ja mislim da ovaj, ajde, zadnjih 5-6 dana, 3-4 dana, smo mi Srbi ili Srbija država, kako god hoćeš, ja se tako osjećam, doživeli dva ovako poraza ozbiljna. Jedan je poraz ovaj dolazak Makrona, čak vidim i komentari da ne ispadne meni to palo na pamet, da je ovo potvrda jedna, ono, znaš, pečat sa voskom da smo kolonija. I da nama dolazi Šulc i posle ovog Makron da vidi šta iz ove kolonije može da se izvuče. To je vrlo, ovaj, očigledno tu dileme nema. Ali s druge strane, što je opet zanimljivo, nije, da li je to sinhronizitet, što bi rekao ovaj Jung, istovremenost ili se dešava da onog dana kada dolazi ovde Makron, tog dana Tačijeva policija ulazi na četiri mesta gde su još uvek postale neke institucije Republike Srbije i brutalno to gasi. Znači izbacuje narod, skida table, izbacuje ljude napolje. Znači iz četiri, da kažem, neke zaostale srpske institucije. I onda to shvataš da je to kraj priče, da ovi sada idu dalje i ne znam šta, da li ima još nešto da isteraju. Znači sve su uradili i što je zanimljivo, posle tog, po meni, jednog poraza, šta mi, ovaj, mi sada javljamo da smo nezadovoljni, razumeš, da to nije u redu, da to nije fair. Pa onda, pazi, Amerikanci kao šalju poruku da oni nisu bili ovaj upoznati sa tim i da Priština treba da se uzdrži da ovako nešto radi i onda mi odgovaramo dobro i sad predsednik, evo zadnju vest koju sam čitao, ne znam kad će ovo da se objavi, on je napisao dobro je da su Amerikanci reagovali, pazi. Znači nas tuku, a mi ćutimo, ko oni najgori, pazi, na Kosovu, mlate nas, rade šta god hoće, a mi ćutimo, doživljavamo težak poraz još jedan i ovaj poraz od Makrona. Eto da ti kažem, tužna su vremena, valjda će da dođe neko vreme da pravimo i neke pobede, ja se nadam i siguran sam u to, ali smo nažalost sad u vremenima kada ozbiljne poraze doživljavamo. Da, li si zaboravio da napomeneš da je malo pre toga bio šef CIA, ovde se muvao po Balkanu i tako dalje, ovo vjerojatno se dogovorio. Ali ima to veze sa svim tim? Ne znam šta ti kažem. Ja bi, ovaj, da citiramo divnog
ili u Čvorovića, odnosno njegovog brata koji kaže ca i ja stajka cija, oni im puštaju pipke svugde po svetu. Ne, znaš šta, meni je samo, e, stavite to je, da... To je čuvena rečenica iz Balkanskog špijuna, ništa to nije novo, pa mislim, ali jeste zanimljiva koincidencija, pojavi se šef cije i tri dana posle toga ovi naprave piču iznad Kosova. Ali ja samo da ti kažem, što mi je bila, opet nisam se ja toga setio, nego je neki analitičar pričao o tome, pazi, Amerika je sada u ozbiljnim nekim govnima, prvo im idu ovi predsjednički izbori, da li će da se pobiju ovi delegati, da li neće, onda ova Kina, ko što vidiš tamo gura, rat je u Ukrajini i tako dalje, znači kad gledaš sa njihove tačke gledišta, ovaj, imaju oni, šef CIA tamo ima pune ruke posla. I u toj frci, kada evo šta se dešava, Ukrajinci uzimaju deo, evo ti u Nemačkoj raste desnica, kriza u Evropi, Tajvan gori, on, pazi, on kao glavni šef CIA odvaja tri dana da poseti Sarajevo, ovaj, Prištinu i Beograd. Ipak je to iznenađenje. Gledaj ti, na primjer, ovi američki predsjednici. Pa nije veliko iznenađenje, preteruješ. Ne, ne, pa nije veliko, ali pazi, ti koliko mi njima značimo, pokazuje ti, na primjer, američki predsjednici. Čekaj, imaju najveću bazu Evropi, imaju na Kosovu. Pa dobro, sad će da bude veća u Rumuniji, ali hoću ti kažem, zašto nas, na primjer, ajde reci ti meni, zašto nas, meni je to ovako pitanje da mi odgovoriš. Vidiš, ne samo nas, nego nas Hrvate ili ne znam Bosance ili bilo koga ovde, nije udostojio predsednik Amerike da nas poseti, ajde ja ne mogu da se setim kad je bio zadnji put na ovim, ja ne mogu da se setim, ajde seti se ti. Jedno zadnja tri predsednička američka ovde nisu došli u posetu. Zašto? Razumem ja njih, ne osuđujem ih, zato što smo mi takva država da predsjednik Trump kaže kad su bili mi sa onim šiptarima kad smo bili, pa kad je rekao drago mi je da su došli predstavnici, pa onda stane pa kaže ove dve države. Jel nije baš siguran kako se zovemo? I to je tako, mi smo sitni bre, mi smo, gledaj ti, ako nas ima 7 miliona, ajde, na okruglo, mi smo hiljaditi deo od 7 milijardi, znači mi smo jedan promil svetskog stanovništva, hiljaditi deo. I onda... Ja mislim da pre neće gazda da dolazi u koloniju, mislim, to je... Ne, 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 ali pazi, ali vrlo je zanimljivo, to što gazda ne dolazi, to je u redu, ali zašto dolazi gazda Cije, ako ćemo tačno, pazi, on uopšte nije neki manji lik od ovoga predsjednika američkog, ako nije i veći, jebi ga. I sada je vrlo zanimljivo da nam takav lik da udostoji da dođe u Sarajevo, Prištinu i Beograd, i to lično, personalno, i znači, što bi ti rekao, ne bi se on baš lično i personalno poslao bi. Gledaju, kada nam dolaze ovde, nama je dolazi onaj Escobar, što smo se svi zezali, zamenik pomoćnika, pa zamenik pomoćnika od nekog je bi. Znači to je jedno osma ruka, čoveče, ovaj, i ovog Vučića su tamo kad je išao primali isto tako zamenica kad je bio u Njujorku i tako dalje. A pazi, stiže nam glavni gazda, je. Glavni gazda, jebo, te, to je promena. Iz više razloga, prvo oni zahvaljujući opijatima koji sa Kosova šalju diljem Evrope, uzimaju veliku lovu, znači došao čovjek da obiđe biznis. Drugo, tu im je, kao što rekao smo, najveća baza u ovom trenutku na tlu Evrope. Treće, kad god ima problema u Rusiji, to je sad već se vidi, mislim, to i slepci vide, odmah se pravi neka frka na Kosovu i Metohiji i to je prosto, kako da kaže, meni nekako normalno. Znaš, ja tu ne vidim kao nekakav problem i došao je, brate, da podeli zadatke, radne zadatke, jer ovo se sve polako zakuva. Nemoj da zaboraviš da mi imamo grupu, kako se zove, kopaćemo, ali ipak ćemo kopati ili kopaćemo, što je meni neverovatno, da ti vlada osniva, ne znam, ono, internet stranicu, kopaćemo, znaš, tako da to je sve podrška jednostavno ovaj, toj dubljoj, jačoj okupaciji i kolonizaciji Srbije, tako da to je nekako, ja to ne vidim kao, kako bi ti rekao, a za njim dolazi Makron, što ti kažeš, jer i oni kao stari prevaranti ovaj, gledaju da izvuku deo kolača. Sad ja ne znam zašto mi sve to plaćamo, ali dobro, to je valjda tako,
ne znam, tako treba, tako nam se karte zalomile. Ja bih samo jednu stvar rekao, ovo što si ti rekao, nema dalje i tako dalje. Vidi, pa dobro, bili smo po Turcima 385 godina, mislim, pa smo se opet oslobodili. Znači, Srbija pre okupacije, turske okupacije, je bila slično dekadentna država, država pred raspadom kao i sad. I to je valjda Božija kazna koja nama sleduje, a kad se obezbožimo, kada se svađamo između sebe, kada smo nesložni, kada gledamo svako svoje, cimamo i samo use, nase i podase, onda nas uvijek strefi tako neka nesreća koja nas opameti, gde se resetujemo, umnožimo i tako. Tako da ja ne verujem u to, ne verujem u trajna rešenja na ovim prostorima, ne verujem u trajna rešenja tipa da je Kosovo šiptarsko i nikad neće biti srpsko, to je glupost. Ja verujem da će to sve da bude kako treba, ali prosto mi treba da se promenimo. To sve zavisi od nas, znaš. I da se mi ne lažemo, opet će neko da mi volimo da se šalimo s našim predsednikom, odnosno budućim imperatorom, ali narod ga izabrao, to nije sporno. Naravno, postoji krađa i sve ostalo, ali ti kada prođeš većinski međunarod, ti ipak realno ćeš čuti ono predsednik nešto radi. I to je realnost, mislim, ne znam, znam da ideš malo po Srbiji, ne znam koliko pričaš ljudima, ali realnost je to. Mislim, i to je surova realnost, znači, sami smo ga birali, Bože moj, sa šta da radimo, znaš. Eto, to je tako da, tako nam je kako nam je. Dok se mi stalno to govorimo, ne okrenemo Bogu i sebi i prestanemo da imamo nekakve iluzije da će, ne znam, neko doći da nas spašava i oslobađa, to nam se nikad u istoriji nije desilo, niti će nam se desiti. Jer kogod dođe sa silom i oružjem ovde, ne dolazi da pregovore, ne dolazi da oslobađa, nego da nametne svoju priču. Jeste na 44. i 45. Rusiju su pomogli u oslobađanju, oslobodili Beograd, da se ne lažemo, pa mislim da su partizani oslobađali Beograd, on bi još uvijek bio pod Nemcima. Ali moramo priznati da posle toga je Tito ostao na vlasti i vladaju, da se ne lažemo, i dan danas. Eto. Tako da to je cena da, ruskih tenkova, kačuša i te velike, velike pomoći Crvene armije u oslobađanju Jugoslavije 44. i 45. godine. Ovde da ja živim na Vračaru, sticajem okolnosti, u srcu najskupljem delu Vračara, ko zna, ajde, taj deo, znači tu blizu hrama Svetog Save su dve paralelne ulice, jedna se zove Baba Višnjina, druga se zove Kursulina. I sad pre par godina tu je neko kupio jedan blok koji ide od jedne ulice do druge ulice. Ceo blok je kupio i tu je pre par, evo sad pre godinu dana, završena ekskluzivna zgrada koja izgleda ko ne zna ono Austro-Ugarske, zovu se Royal Apartments, tu se ulazi kroz zlatna vrata i tako dalje, a tu oni najskuplji automobili ulaze dole u garažu. Znači tu je napravljen sada preko puta mene najskuplji i najekskluzivniji blok koji možeš samo, ajde ti možda pretpostaviš koliko to košta, znači na 5 spratova i ne znam koliko širine je to, uzima taj ceo blok. Ko je napravio taj blok, pitamo se mi. Taj blok su napravila dva ortaka koji jako uspešno rade pod okriljem SNS-a, jedan je Dejan Stanković, poznati srpski fudbaler, a drugi je tip, ja sam mu sad zaboravio prezime, neko na R, koji je milioner lokalni. E sad, odakle taj lokalni milioner da je milioner? On je ranije, naravno, to je ista biografija svima njima, radio jednom u državnom preduzeću pa, za stanove, pa je onda isto u tom državnom preduzeću jako mu brzo krenulo, pa je onda postao milioner pod okriljem, jel tako, sistema u kome radi. E tom tipu, koji znači verovatno jedan od bogatijih Srba, iako pazi ko zna koliko ih ima, ali ima neko bogatstvo koje mi ne možemo ni da zamislimo, znači on je imao veliki događaj 18. rođendan detetu i onda to dete naravno njegovo može od tate za 18. rođendan da dobije šta god hoće, pa je dete izabralo da dođe da peva na tom rođendanu Severina, al tako, estradna umetnica iz Splita. I Severini se znači sa Severinom se pravi ugovor i ona dolazi da svira između 23
i 00, znači između 11 i 12 sati uveče na žurci, gde već muzika pre toga bije, ovi dolaze kao gosti. Inače, na tom rođendanu naravno su svi ovi uspešni biznismeni, jel tako, kod nas i ti intelektualna ta veličina SNS-a, pa je tu i Suzana Vasiljević, ovaj desna ruka našeg predsednika, koja sa ovim, ovaj, kako bi ti rekao, druguje od ranije. E, i onda u jednom momentu zazvoni telefon, jel tako, gazdi, i javlja se Severina da ne može da dođe zato što je zaustavljena na srpskoj granici i ne da joj se prolaz. Tu se diže panika, kako je moguće ovo ono, i onda Suzana, koja je tu, zove šefa telefonom i kaže: šefe, Suzan, ova je Severina zaustavljena od pandura. Onda ovaj zove Ivicu Dačića i kažu: šta se dešava, zašto je zaustavljena Severina, ovaj, o čemu se radi na granici. Onda ovaj Dačić zove tamo i vidi da je ona zaustavljena zato što je na listi ljudi koji su označeni kao da, oni koji treba da se zaustave i maltretiraju, a listu je sačinio ovaj Aleksandar Vulin, prethodni šef BIA, što je on i potvrdio i pohvalio se time, da je on lično pravio kao šef BIA spisak ovaj ljudi koji treba da se maltretiraju, slao poslo policiji i ovi to rade. I onda naravno Severina se sada vraća u Hrvatsku, tamo na naslovnim stranama svih tabloida priča ovaj Severina. Znači, došla je u Srbiju, oni su je gurnuli da čeka 2 sata. Lokalni policajac je pitao o Srebrnici, o Tuđmanu, šta ona misli i tako dalje i tako dalje, i zadržali su je 4 sata, tako da je zadržali su je do 23:45 i ona je shvatila da je kasno za žurku i vratila se nazad. Pazi, o tome pišu novine UBIA. Kod nas 3 dana uzastopce sada Vučićeva štampa piše o tome kako je ova sad Severina, eto, ona je ustaša i tako dalje. I tu se sada, ja kažem ti, ova moja mala priča završava. Ali ova priča, pazi, toliko, na primjer, govori, da neko napiše ovo kao jednu kratku priču, ovaj, šta se desilo sa Severinom, da je došla pa odbijena i šta je u pozadini, ovo što sam ja ispričao. Koliko ta priča je, kako bi ti rekao, koliko iz nje može da se sazna iz ovih vremena u kojim mi živimo? Koje sve stvari? Prvo, mi saznajemo da postoji verbalni delikt koji smo mislili da ga nema. Pazi, jer je Dačić je rekao da je ona u stvari maltretirana zbog verbalnog delikta koji smo mi mislili da smo ukinuli. Onda mi shvatamo da imamo, pazi, ovde Severina uopšte nije bitna kao ličnost, pazi, ni malo nije bitna, ali mi saznajemo da mi imamo šefa BIA koji možda napravi spisak, i on kaže: ja sam taj spisak radio po zakonu i svojoj savesti. To znači, on je čovek koji u državi, mi imamo na primjer čoveka u državi koji može sam od sebe da šalje spiskove policiji ko treba da se maltretira. To je tako. Onda ti vidiš iz priče... Samo što te pitam, ajde, dobro, vidimo. A nini, ali pazi, izvini. Samo što te pitam nešto, izvini što te prekidam, ali moram te pitam. Ovo zato što sad tupiš ga za sve pare. Zašto? Pa evo, recimo, da je neko rekao o tvojoj, na primjer na televiziji, o tvojoj državi u Australiji. Da. To je jedna genocidna država koja je pobila aboridžine i oni trebaju sve to da plate, zato što su oni jednostavno jedan genocidni narod, i ne možeš reći, nije to u pitanju zločin mali ili veliki, nego je to genocid i oni treba da plate i treba da se stide zbog toga. Da li bi taj čovek mogao da dobije australijsku vizu? Pa sačekaj bre, to je, šta ti misliš da je to Severina nekad rekla negde? Da, naravno, ja sam slušao tu njenu izjavu. Pa dobro, ali pazi, onda da se upitamo kako ja nama... Ja te pitam, da li bi on mogao da uđe u Australiju, u Englesku, Ameriku? Pa sačekaj, da pazi, kažeš, ne, pazi, on ne bi mogao da uđe... 9.11. vam se desio zato što ste maltretirali ljude po svetu. I onda pa ste vi Arabe nekritički zatvarali, proterivali, maltretirali. I one koji su krivi, one koji nisu krivi.
Stani, bre, ona nije trebala, ne, ne, ali pazi, ti nisi u pravu. Ona po australijskim zakonima, njoj je trebalo da bude zabranjen ulazak i kad je ona došla na carinu, ti staviš onaj pasoš na kompjuter i ovaj treba da joj kaže, izvinite, vratite se nazad, vama je ovde zabranjen pristup. I onda se vrati. Jesu tako isto vratili i Nole, ili su ga ponižavali koliko dana, razumeš? Pa sobre, Nole je sad bilo sasvim druga situacija, to nema veze sa ovom. Pa nije druga situacija, pazi, koliko god bilo što ti kažeš, prvo to nije verbalni delikt. Verbalni delikt je da ti pričaš nešto, ne slažeš se da kažeš. Pazi, ja ti kažem, Ivica Dačić je rekao da, pazi, Ivica Dačić je rekao da je to, pa jebi ga šef policije. Ne zna engleski, razumeš, ovo je bio šef diplomatije. Sve ljude dočekivao tamo, pevo im, skičao i tako dalje, gde god vidi muziku i mikrofon, on se drži toga, mislim, nema da me zezim. Stani, bre, ali šta hoćeš ti, mi smo imali ovog tvog Dinu, kako se zove, Merlina, koji je izjavio da će u Beograd da dođe kad bude srušen do zemlje. On je izjavio. I onda je došao i držao 5 koncerata u areni i pevao na hipodromu u Kraljevu. Sve se slažem s tobom. I sad... Eto, možda će on biti neko spisku da mu se zabrani ulazak. Pa dobro, sad čekaj ti kažem. Ne vidim problem ljudima koji takve stvari govore za ovu zemlju. I onda dolaze i uzimaju ogromne pare ovde. Naše pare. Razumeš? Ovde ne plaćaju poreze, ne plaćaju dažbine. Čak i bre, ja da ne platim porez, bre, odmah mi dolaze tu, kako se zove, maltretiraju me, šikaniraju. Ako ne platiš, ti pa zakasniš 2-3 dana ili 7 dana da uplatiš pazar. Razumeš, a on može da priča šta hoće, da iznese 100.000 evra odavde i koga bolio. Pa ne može. Pa ne može. Ovog su u Hrvatskoj, bre, onog nesetnika su hapsili, bre, zašto je slušao na radiju muziku u svojim kolima. Znači, to nije javna ličnost. Čovjek je slušao, vozio je slušao i on ga uhapsi. O čemu mi pričamo, bre? Šta ti meni, kakav je verbalni delikt? Ne, ne, pazi, ali gledaj, pazi, ti sad, ne, ne, samo da ti kažem, Nenade, ti sad postaješ kao da si Kurir ili Informer, zato što ne čitaš neku drugu stranu. Ovaj tip uopšte nije uhapšen što je slušao Baju Kninđu u svom autu. Kako oni sad, šta ti misliš, nisi valjda toliko mentolan, sad će leti od ozgo raketa pa da stavi neki zrak da vidi šta ovaj sluša. Ne radi se o tome, ovaj tip je na svom Facebooku koji ima okačio pesmu i što je najzanimljivije, nije ni Bajek Ninja, nego ja znam, to sam ja puštao na radio. Jadrino, ja to, ajde, dobro. Nije tako, neki Jovica i Prvlica i pesma se zvala Idem na Dinaru. Ja ne znam kakva je ta pesma i ovi su ga zato stavili na spisak da se hapsi, jebiga, kad se bude uhvatio, jebiga. I ova je došao na granicu i ovi su ga uhapsili. Zbog pesme na Facebooku. On je tu pesmu koja se... I čekaj, tebi je to normalno, a nije normalno, a nije ti normalno... Ne, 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 nisam ja rekao da je to normalno, nego da je to bio razlog i trebao je da bude uhapšen i u redu je, ali nije, ali ta priča Vučićeva da je on, Vučić, ta priča što Vučićevi tabloidi puštaju, da je on slušao u radio, išao, pa vozio se... Pa dobro, tebi je normalno da te hapse zbog pesme na Facebooku, na Facebooku, čoveč. Čemu mi pričamo? Da ti kažem, nešto nije... Otkad je Facebook postao kriterijum za bilo šta? Ne, onda u redu, onda nije normalno da ga hapse, ali da su ga hapsili zbog pesme na Facebooku, što je nenormalno, ali ne zato što je pevao u autu. To je ipak razlika. Hoću ti kažem da jednostavno država, možemo mi voleti, ne voleti Hrvatsku. Hrvatska država štiti svoje interese. Dobro, da li ti znaš, pazi, da je ovaj, da je Dončić, Luka, sada najpopularniji, jel tako, u Americi milioner i tako dalje. On je na svom Facebooku okačio sliku, okačio pesmu Baje Kninđe, a pesma se zove Stante, Paše i Ustaše, koju ja znam. Znači, Luka Dončić okačio pesmu Stante i onda je bilo u hrvatskim novinama, eto, on je okačio i tako dalje, ali samo su mu kenjali, pazi, ali ne da mu nešto preuzmu, nego su se bunili zašto je to uradili, ali što ti kažeš... Da neće da uhapse, šta? Pa, hoću ti kažem, znaš kada će da ga uhapse? Nikad. Pa nikad, to je vjerojatno ima američko državljanstvo, mislim, ili barem... Jeste, ali pazi, ja se slažem, znači ovaj... Nego će ovaj da ih natjeri ako treba da pevaju tu pesmu zajedno sa njim.
Nemoj se foliramo, bre. Pa dobro, ali šta to sad mi zaključujemo? Mi zaključujemo da će između naša dva naroda da bude maltretiranje doveka ovde i šta je? To je tako. Mi možemo zaključujemo da su mi svi ovde, sve te male državice, bedne kolonije, koje ništa ne smiju da dođu. Kad im dođeš sa pasošom Nemačke, Švajcarske, Amerike, možeš bukvalno da sereš na sred ulice, niko ne smije da ti kaže ništa, mogu samo te coknu dole, razumeš? Znači, to je suština. Ali zato postoje te male državice, se razdvajaju, znači postoje neki koji se ne stide svojih zločina, ono što im još Dučić rekao, da se stidite kako se zove svoga postojanja u onoj pesmi, oni se toga ne stide, oni svoje brane i to je u redu, meni je potpuno u redu, ja nisam protivan toga. Meni je krivo što mi to ne radimo. Ja podržavam potpuno, ne samo Severino, nego i ako se pojavi ponovo Dino Merlin, marš napolje. Bilo ko ide i priča protiv ove zemlje, ovog naroda, naše istorije, znači ne, uopšte nije prijatelje, ne može da dobije radnu dozvolu, ne može da sedi ovde, nema šta da traži ovde, doviđenja, izvolite, vrata su tamo, kad promenite, kad se pokajete javno na svim tim televizijama, ponovo sve to ispriča drugačije, onda možemo da pričamo. To je pitanje integriteta, znači ako neko tebe pljuje, ti ga primaš u kuću i kao je super, daješ mu da jede pijama, naravno da neću, bre, marš napolje. Ja ne znam, ajde, reci mi samo tvoj komentar na ovo, što ću da ti kažem, pazi, u Australiji u kojoj sam ja živeo, imaš mnogo ljudi, naročito ovih što su došli, na primjer, iz Indije ili, ne znam, Kine i tako dalje, i Kenjaju, znaš, kao ne valja im ovo, ne valja im ovo u Australiji, bune se nešto, jebi ga. A opet i tamo imaš, kao što si ti ovde srpski nacionalista, i tamo imaš ovih australijskih nacionalista koji smatraju da ovi koji su došli ima da slušaju ako tu državu u kojoj su došli, ili tako. I sad pre neki dan vidim na televiziji jedan Dilea nosi, pa se zaprepastim, sinhronizitet, obično majicu koju su nosili australijski nacionalisti, jebi ga. A majica je izgledala tako što je bila, ono, znaš, kao mapa Australije i tako dalje, i piše krupno, ako ti se ne sviđa, odlazi. Eto ti. A to u redu, meni je taj stav, meni je sasvim okej. Pa dobro, ali hoću da ti kažem, i ovima, ako se, ako, nije, cela je stvar ti u tome što je ovaj naš nazvo, to licemerije, razumeš, a ako si ti protiv Srba, na primjer ovaj Thompson, jebi ga, razumeš, on ti je mnogo pošteniji od, ne znam, nekog drugog, zato što on Kenja tamo protiv nas, jebe na majku, ali mu ne pada na pamet da dolazi ovde da sada uzima lovu ako je takav, razumeš, a ovi imaš koji to isto rade, ali je lova ovde dobra, jebi ga, i dolaze, pa naš koji, bre, sve dolaze. I šta su, ti imaš, tamo je bio spisak, mi imamo sad u Srbiji 4 ličnosti, ali tu nije bila, ne znam da znaš, ova Severina, ima 4 ličnosti kojima je zabranjen dolazak, jedna je Albanka, koja je naša Albanka, ali je negde Podujevo ovo ono, ali je tamo za... imala neki koncert gde je pokazivala ove bele orlove i te stvari, onda je jedan, što je zanimljivo, originalno naš musliman ovde iz Sandžaka, koji je otišao da živi u Sarajevu i tamo Kenja i te nacionalističke pesme pušta, znači ima, pazi, ipak radi malo država, ali vidiš, ti si imao njih troje na toj listi, baš su povodom ove Severine, oni su rekli da si ti imao 4 ta tipa, ne mogu setim koji je još bio, znači 4, možda ih nađeš na internetu, su osobe koje su pevačice, pevači, koji su uhvaćeni da pesme koje su ili izjave neprijateljske prema Srbima imali, oni su stavljeni na listu. Ali vidiš, na toj listi nije bila Severina. Pa dobro, srpska snajka, verovatno se razočarala. A šta da radimo? Na kraju krajeva i sama je Srpkinja. Ja ne znam da li ti znaš samo podatak. Jebi ga, kad kažeš i sama je Srpkinja, što je udata za Srbina. Pazi, čoveče. A ti imaš taj podatak. Pa totalno, pazi. Ali gledaj, ovde je sestra živi. Ali znaš šta, meni je isto zanimljivo, ja sam bio malo šokiran kad sam to saznao,
pa da kažem u vezi sa Severinom i tako dalje, da ako to ima neke veze, ali ti kažeš sam prolupo, kad imamo onaj početak bune na Dahije, ona narodna pesma, pa četiri Dahije na koje smo mi ustali, Turčina, Agalija, Kučul, Kalija, Starac, Fočo i ne znam ko još beše, se sećaš? Mula Jusuf, sećam se. Mula Jusuf. E, posle ti saznaš da njih sva četvorica su im očevi bili pravoslavni Srbi. Sva četvorica su očevi bili pravoslavni Srbi, ali koji su postali posle muslimani, tako da su oni, ako ćemo tačno, ipak i rođeni i obrezani ko muslimani i tako dalje, a njima su očevi bili Srbije. I znači mi smo u tom ustanku ustali na Turke naše koji nas tu 500 godina nas mlate, pa smo ustali na Turke, mi smo ustali na naše jebote koji su postali Turci. I nama sada ovi naši koji nisu su... Nisu li postali Turci, o čemu ti pričaš? Pa ovde nije bilo originalnih Turaka, bre, svi su bile poturice, u čemu je problem? Kako mi su ustali odjednom, pa tu su sve bile poturice. Jeste, pa na Sinan Paša, pazi, Sinan Paša... Veliki imperije kao što je Turska, kao što je Rim, kao što je danas Amerika, oni asimiluju narod, razumeš, to je te čuveni melting pot. Ovo je to, oni ovde dođu ovde, lokalne... Ne, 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 Turaka je bilo originalnih u Beogradu, verovatno kao da su tu... Jako malo, jako, ja, da kažeš da su baš iz Anadolije, izuzetno malo... Ne, ne, ali oni su bili kao neki ambasadori, jebiga. Vlast su bili isključivo lokalni ovaj, likovi koji su, pa imaš ti priče o tome, divno da je pisao i Đura, Jakšić i mnogi drugi su pisali, znači imaš da, kako su nastali te age, begovi i ostalo, lokalni neki vlastelin, jednostavno iz određenih razloga Turci kad su okupirali, ponudili su mu da pređe njihovu veru, dobija lovu, dobija još veće ovlašćenje za državu titulu, pa tako su oni, tako su oni prelazili svoju tu raju, odnosno te sebre su prevodili u islami, tako, to ti je to što... Ali, Nenade, ajde, Turci, kao poznavalac, ajde, reci mi, molim te, da li... Izvini, ako ti pogledaš, evo ti primer naše braće iz, evo, na primer, Bosne i Hercegovine, pa ako hoćeš iz Raške oblasti, koji se danas deklariš oko Turci, pa smrti, svi su plavoki, i sve svetle puti, svetle kose, većina. Da, njima, pa imaš pre njima, i ovaj... Kako mogu Turci, bili mali, krivonogi, ovaj, crni, došli tamo iz Anadolije, odakle, razumeš, kako mogu da budu Turci kad su plavoki i plavi, to je smešna priča. Kod njih ne zapravo izvini, ali... najčistiji srpski gen. To ono što je paradoks, znači oni su najčistiji Srbi, u stvari, genetski gledano, ovaj, današnji tako muslimani, kako se bez veze zovu Bošnjaci, ali neka im nek se zovu kako će, ovaj, oni su zapravo genetski gledano najčistiji Srbi. Ja ne znam, Nenade, izvini, da li si ti, to je davno već bilo kada su se ovo DNK, kako bi se reklo, gledanje sad kojeg smo porekla, pa kad se to razvilo, onda se tek otkrilo, ajde vidimo šta nauka kaže, mi pričamo stalno neke istorije, ko smo, gde smo, ali šta kaže nauka, i kad je prvo to istraživanje ozbiljnije izvedeno na preko, ja mislim, 5000 ljudi u Srbiji, najveće iznenađenje, to ajde nije bilo neko iznenađenje, nikakog, mislim, to što smo, ali najveće iznenađenje da mi uopšte nemamo turski gena, pa. Jel je bila pretpostavka tu će da bude turski gena, znaš, bili smo 500 godina, nema, pazi, ni u tragovima, pazi. Mi imamo više vikinške krvi nego neke da nazovije srpske, ali je srpska krv zastupljena kod Turaka je. Oni su nama uzeli preko Janičara ovaj, tamo... Nemoj se, opet su petljavaš u istoriju iz malo kompleksnije priče. Drugo pitanje ja hoću da ti postavim, a to je reci ti meni, goreo nam je Bambi, ja mislim da nam je to trenutno možda najveći problem, ne znam da si ti kuklinac, ja Bambi, Keps, tvoje deca nisu rasla na plazmi u svakom slučaju, ali vidim da su današnje deca uskraćena za to da imaju, da jedu plazmu jer je fabrika Bambi izgorela. Da li slučajno? Reci ti meni, je slučajno ili namerno, šta ti misliš? Ne, samo da ti kažem, ja moram da ti se javno izvinim na ovako, ako, za ove sve što slušaju. Ti si mene zvao pre jedno 7 dana i rekao si mi bit će nestašica Bambi keksa zbog požara u Bambiju. I ja sam, a pazi, Vučićevi mediji javljaju, pazi, da je bio požar u Bambiju, da je izgorelo neko skladište i da se nastavlja normalna proizvodnja. I onda ja sebi kažem, vidim ovaj Nešo prolupo kao sad, neće da bude, ovi ljudi normalno rade, on ti je, znači otišao si ti malo, ako ćemo tačno.
danas čitam jebote nestaše sa plazme, prazni rafovi, neće biti ni celog septembra. I onda ja ko velim, jebote Neša bio u pravu, jebote, znači to je tačno. A nisam ti verovao, mislio sam, stvarno sam mislio da je teorija zavere. Ajde, kao sada keksa nema, međutim, evo sada kažu ozbiljna nestašica i oni kažu da sigurno neće keksa da bude ceo septembar. Pazi, ja više, meni je vrlo zanimljivo, ne znam zašto, pazi, ja sam tebe to objašnjavao 5-6 puta, ali vrlo je zanimljivo da vidiš da kad se neka, koji se događaj desi, uzmimo desilo se, na primjer, 80 onih mrtvih u Drini, i onda odeš na ove druge da vidiš kako je ko to objavio, i da vidiš šta kažu jedna i druga strana. I sada je vrlo veliko iznenađenje da nekad jedna strana, a to je Vučićeva, ne objavi vest. Pazi, ne objavi vest. I ti sad imaš vest, na primjer, ne znam, tamo čak na RTS-u, samo RTS, pazi, nisu poklopili. Imaš vest, je gori tamo fabrika plazme, imaš onaj dim ogroman, ne znam, 40 vozila, koliko je bilo da gase, izjave kako je došlo ovo, ono, to je glavna vest. Kod ovih Vučićevih medije se ne pominje, sine moj. Pazi, ne pominje, ipak bre veliki, vidi se iz cele tamo Kruševca gde je kako gori i tako dalje. Ovi ne govore o tome, pazi, ta vest ne postoji. I onda pravo da ti kažem, ja ne znam zašto, ali ako je ovaj požar, da li je podmetno, da nije, ali evidentno bi Vučić jako voleo da to niko ne zna. On bi jako to voleo da to sada nigde ne prođe kao vest. Zašto? Ajde. Pa zato što se šuška o tome da je neki batak hteo da kupi Bambi i da su ovi to odbili i jednostavno nedugo posle toga, kako se zove, desilo se šta se desilo. To je nešto što se priča, znači kako se, čak i negde su to objavljivali i tako dalje. Ne mogu da tvrdim da je to istina, daleko od toga, znači kažem jednostavno, eto, to je nešto što sluti, a drugo, znaš te, ja bi to, aj ne zove me teoretične zavere, ali, znaš te, je zanimljivo, zanimljivo je da, na primjer, prvo, ne znam da li znaš, evo, ajde u duhu ovoj plazme, da li znaš koje su dva proizvoda koje ti stranci traže da im daš, da im poneseš kada dolaziš, recimo, negde u posetu, a koji su bili ovde i probali naše proizvode? Ajde, jedno, pretpostavljam da je plazma, kad tom pričam, ne znam šta bi bilo drugo. Smoki. A, još uvek je. Pa nije više, sad ga manje više, ali ono ranije godine, ali definitivno je plazma, znači ja znam kogod je bio u Srbiji, uvek kada se vidimo tražim i plazmu. To je neverovatna stvar, znači, ne znam, i ovi sa zapade, sa istoka, svi vole tu plazmu. E sad, ajde to pogledamo malo šire, meni je to jako zanimljivo. Zašto je gorela, ako je u pitanju ta priča o tome da neko hteo da je preuzme i tako dalje, pa da je obori cenu i šta ja znam. Ima logike, znaš, ali sa druge strane, vidiš, zanimljivo je ta plazma, sviđala se ona nama i ne, ona je stvarno dobar, kako da kažem, dobar je keksić. Masa dece je raslo, rasti danas na tom plazmi, na kraju krajeva, znaš, u vremenima koje dolaze gde hrane sve manje, zanimljivo je da nam jedna fabrika tih prehrambenih proizvoda, pogotovo za decu, da nam se jednostavno zatvori na taj banalan način, jednostavno izgori. Eto, to mi je nekako zanimljivo. Ali, Nenade, Bog ugađa, pazi, sad Bog ugađa kao da praviš neku emisiju i sad zoveš stručnjaka za požare, a to sam ja. Pazi, ja sam, pre nego što sam otišao u Australiju, 2 godine sam radio u firmi i to bio inženjer tamo, koja se bavila protiv požarnim sistemima. E, i sad vrlo prosto da ti kažem što mogu kraće. Znači, sve fabrike, kao što je ovaj Bambi, on mora da ima, ne može da dobije dozvolu da radi, znači on mora da ima taj sistem gašenja. I taj gaš, znaš kako ide taj sistem, imaš kao one prskalice svuda i sad ako imaš ove dojave, ne znam, ako na 2 mesta se pojavi visoka temperatura, prvo zuji 1 minut i on, ili 30 sekundi i onda pušta onu vodu, ona ubija, pazi, ona, to je poplava jedna koja se sad, to je zajebano što ako se nekad to desi, da se tu ozbiljne štete i to od te vode, jer voda onako udari i sve snage i sve ugasi. Ili imaš taj isti sistem koji ide na gas,
koji se pušta, a taj gas je u nekim bocama, razumeš, povezan isto, znači na isto mesto možda staviš vodu, a možeš da staviš i gas. I to je obavezno da se ima, pazi. Obavezno da se ima. E sada, ja se stvarno pitam, ako je ta fabrika koja, a pazi, uslovi su stroži, što je, kažem ti, što je mogućnost požara veća. Pošto je ova fabrika i najstrožiji su standardi baš kod ovih koji proizvode hranu, najstrožiji standardi. Znači oni moraju da imaju gotovo savršen taj protivpožarni sistem. Kako, pazi, takav sistem da prođe i da se napravi ovaj požar, to ne može ako nije to neko namerno uradio i smišljeno. Da se na nekom slučajnom mestu kao pojavi neški požar ili nešto, to bi se, bato moj, ja ti garantujem kao diplomirani mašinski inženjer Beogradskog univerziteta koji je radio u firmi za protivpožarnu zaštitu. Znači ja tvrdim da je ovaka požarčina mogla samo smišljeno, tako da si imao neko koji je na dva, tri mesta u isto vreme nešto zapalio, stavio ove neke zapaljive kocke koje će da gore i tako dalje, ovo je moglo samo, kako bi ti rekao, osmišljeno da se napravi, a nikako da bude plod nečeg što normalno možda se desi. E sad, moram nešto da ti pitam. Kaže ovako, citiram, prepametna, prelepa i prijampećizna mlada Beograđanka, vlasnica znanja, četiri svetska jezika, budućnost srpske diplomatije. Bravo, ljubavi. Da li znaš čije su to reči? Ne, ne. I kome je to upućeno? Ja ne znam, ajde objasni. Da li se sjećaš pjevačice pod kodnim imenom Jami? Da, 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 pamtim ime Jami. Ime Jami, ona je imala nekakve diplomatske iskustva s obzirom da je bila u vezi sa Milom Đukanovićem i tako dalje, predsjednikom, jel tako, jedne strane države, to je upućeno njenoj ćerci. Znači, eto, ako nisi znao, budućnost srpske diplomatije je ćerka gospođe Jami, koja je, eto, prelepa, mlada, kako žena rekla, prepametna, prelepa, preambiciozna mlada Beograđanka, govori četiri jezika i to je budućnost srpske diplomatije. E sad ti meni ovako reci jednu stvar. S obzirom da ja znam da ti znaš da su nekada srpsku diplomatiju vodili jedan Ivo Andrić, jedan Dučić, Rakić i mnogi drugi koje smo nekada imali u lektiri dok nam nisu uveli Harry Pottera. Šta ti misliš o tome kako se zove da nam je ova devojka budućnost srpske diplomatije, a ne recimo, eto opet neko, ne znam, tog integriteta i tog obrazovanja i stava kao što su bili ovi gore navedeni. Pa znaš šta, razočarao si me malo, jer sam mislio da će da bude neko šaljivo pitanje na početku, a u stvari ovo izađe na jako ozbiljnu stvar. A jako je ozbiljna stvar da mi od Tita, pazi, pa na ovamo imamo diplomatiju koja je skandalozna. Pazi, skandalozna zato što tu, da ne kažem, ajde svi, ali dobar deo tih kadrova diplomatskih su jako problematični i nikad ne bi mogli pod nekim normalnim kriterijumima da bude to. Ja evo da ti ispričam stvar. Meni dolazi ambasador, znam ga, da ne kažem koji je, pazi, znači kadar stranke, dolazi kao nagradu za ono što je lepio plakate, i on dolazi za ambasadora u Australiju. A tamo je neka gospođa koja je tamo dugo vremena predumiranje, razumeš, koja tu radi, a zna moju ženu, bili smo prijatelji. I ona ova dolazi, kad je ovaj došao, šokirana, i kaže, jao, da li vi znate u Titovo vreme, kaže, da su ambasadori i njihove supruge morali da idu na jednogodišnji kurs da znaju i kako će viljuške i kašike da stavljaju i kako se pokloniš kraljici, ali kako ko, da su to morali da znaju, pazi. Ovi današnji, šta sam ja doživeo, ajde sad je, mnogo smo pričali, da ti pričam primere takve, da dođe čovek koji nas predstavlja u najgorem svetlu koje možda zamisliš, pa u najgorem svetlu. Da ti sad kažeš meni, na primjer, idi sada u ambasadu u
ti si sad ambasador u Keniji, ali služba, pazi, služba od tebe zahteva, ne pitaj zašto, da napraviš, da budeš što gori. I što gore se predstavljaš, nemoj da pitaš, to je važno, znaš, za nas. I ti sad da hoćeš, pazi, da se trudiš, jebiga, da svoju zemlju predstaviš u najgorem mogućem svetlu, to ne bi uspeo kakvi ljudi tamo dolaze. I to je sada, ti si lepo krenuo i tako dalje, ja se, ali ne, to godinama, to je ovo naše čuveno, pazi, dolazi, bio nam prvo, zamisli koju smo mi ekipu imali, da je prvo bio ministar za inostrane poslove Vuk Drašković, koji je Daninu doktorku poslao za ambasadorku Južnu Afriku, ginekologa Daninog. Eto ti šta ti kažem. I onda dobro, posle... ona je da ti kaže, ima logike, ta kako se zove Južna Afrička Republika je poznata po onim velikim kopovima, onim crnim rupama gde kopaju dijamante i ostalo, plemeniti metale, žena imala ovo iskustvo sa tim crnim rupama, meni je to nekako, znaš, pazi, logično, gledaj ti ovo. Logično, nije on to napravio grešno. Ej, ali gledaj, ja pošto sam živeo u Kamberi, to ti govorim iz prve ruke, tamo sam bio, to je centar Australije. Mi smo imali, pazi, tamo je bilo, znam, ne pitaj me zašto, i oni su tamo imali jedno 80 ambasadora. Pazi, možda zamisliš, od tih 80 ambasadora, jedan od njih 80, to je bio naš, nije govorio engleski jezik. Nije, on je došao za ambasadora u Australiju i nije govorio engleski jezik. Pazi to. Da, možda čovjek naučio australijanski. E, pazi, tamo ti dolazi bre iz onih, ti ako imaš iz ovih afričkih država poglavica, on šalje sina, ali naučio engleski, jebi ga, razumeš, dečko, jebi ga. Ovaj, pazi, i onda smo mi imali neverovatnu stvar da ovaj ide kao ambasador, pazi, za, na primjer, ide sada na neke sastanke i on je jedini, pazi, od svih, od diplomatskog kora koji dolazi sa prevodiocem. Dolazi sa prevodiocem, jer ovi ljudi, pazi, to nisu doživeli, tamo nisu doživeli. Eto, to ti kažem kao primer, a primer je, ima i dosta, ali onda, kažem ti, uvek se setiš kad to pričaš, da smo mi imali Ivu Andrića, Jovana Dučića, Crnjanskog, ajde reci ti meni, pazi, još navedi nekog sam izostavio, da je ipak nekad smo imali izuzetnu diplomatiju. Čak, pazi, ajde ti, pošto si tako anti-broz, mi smo čak i u Titove vreme imali te ministra inostranih poslova, uvek ono u odelu ispeglan, sređeni čovek, ipak sa nekim, bez obzira na koju stranu radi, ali onako civilizovan, završio neke škole i tako dalje. E, pazi sada, vidiš ko nama, bre, Svilanović, onaj najveći prevarant, Rom, došao nam posle Vuka Draškovića. Zamisli ti, ti radiš u nekom ministarstvu, pa ti dođe Vuk Drašković za šefa i njega nekako svališ s glave, dođe ti onda za šefa Svilanović, na primjer, zamisli to, pa ti onda dođe Vuk Jeremić, pa onda Dačić, i sad šta da ti očekuješ od te institucije kada se ove nakaze gore menjaju? To nije bilo ni jednog čoveka koji je normalan. Ah!